S obzirom na to da je naša obaveza da uvek čujemo obe strane. Malo pre smo prisustvovali konferenciji za novinare šefa odborničke grupe SNS-a i republičkog poslanika. I na samom početku je izrečena jedna informacija za koju od vas očekujemo odgovor. A to je da ste imali velike probleme s kvorumom i da je to navodno odraz raspoloženja naroda prema vladajućem delu opštine. Ja vidim da je sednica počela na vreme i da se uredno završila. Ko kakvo mišljenje ima i njihove impresije, neću da komentarišem. Ja bih mogao da kažem da ima velikih problema u njihovim redovima ili pola odbornika njihovih nema, niti uzimu učešće u raspravi. Ali. Znači, bez komentara. Puno smo puta održavali redovne sednice i sada su redovne sednice održavale. Kvorum je 29, koliko vidim, za glasa preko 35, 37. Brojke govore, a ko kakve impresije ima, to je drugo. Na naše pitanje je da prokomentarišu izvršenje budžeta. Vidanović je govorio o tome ponovo da su oni za da se sredstva odvajaju više za fond za privredu, da ne treba toliko ulagati u infrastrukturu i da je to jedan od njihovih načina razloga zbog čega su nezadovoljni i zbog čega ne prihvataju tu odluku. To je nerazumevanje funkcije lokalne samouprave. Zna se šta radi lokalna samouprava i zna se kako se vrši budžet. Kada se budžet usvoji, onda se troši po pozicijama kako je usvojen. Nije to džak para i da možete da ga trošite onako kako vi želite, nego onako kako je usvojeno u budžetu. Budžet opštine Pirot se izvršava skoro idealno, iako je situacija u zemlji teška ekonomski, to znači da smo realno predvideli prihode, realno predvideli rashode. Šestomesečni obračun kaže da su 46% budžeta ostvareno, idealno je 50%, dakle na polovini godine. Nemamo nikakve deficite, manje je potrošeno, kamo lepe sreće da je u takvoj situaciji državni budžet. I još jedan detalj koji smo izdvojili, to je da su komentarisali stanje u 1. maju i na direktan način vezali opštinu Pirot i vas za da ste vi direktno uticali na ovakvu privatizaciju. Pa to je klasična zamena teza. Dakle, ja u 1. maju nisam od 2003. godine, naravno da smo podržali svaku akciju ozdravljenja 1. maja i drugog preuzeća koje posluje na teritoriji opštine Pirot. Na tuđoj muci ubirati političke poene, to je po meni žalosno, a na kraju krajeva Ministarstvo privrede, pa i gospodin poslanik koji je potpredsednik partije koje vodi Ministarstvo za rad i zapošljavanje, izvolite, pomozite, a nemojte stalno da upirite prstom u nekog drugog. Dosta konstruktivna sednica Skupštine opštine s obzirom na broj amandmana i uopšte predloga za usvajanje od strane svih odbornika, čini se. Pa to je onako pohvalno, ja bih rekao, što više ljudi uzmu učešće u radu i razmatranju materijala, dolazi se do boljih odluka. Prokomentarisali ste budžet, da prokomentarišemo malu odluku koja je usvojena, koja se tiče javnog preduzeća Gradska toplana, dosta tu polemike bilo. Pa polemike je bilo i na opštinskom veću, dakle, mislim da smo na opštinskom veću doneli dobre odluke, kao što ste videli, usvojeno su na Skupštini i mislim da je omogućeno ljudima koji ne žele da se greju da se isključe pod određenim uslovima, a da ostalima koji žele da koriste usluge toplane, koriste te usluge bez da imaju štetu u smanjenju temperature. Dakle, gledali smo i vodili smo računa i o onima koji žele da se greju, ali i onima koji žele da se na neki način isključe.